Bounty kuglice od samo 3 sastojka. Meni je ovaj recept favorit. Idealan je za početnike u kuhinji, za sve nestrpljive sladokusce, za sve koji vole kokos i Bounty čokoladicu. Sve što treba da uradiš je da pomešaš kokos i kondenzovano mleko, oblikuješ kuglice i okupaš ih u otopljenoj čokoladi. A posle hlađenja uživaš u ukusu prave Bounty čokoladice. Lajkuj i zaprati me za još ovakvih videa.